Hvala na čestitkama. Mislim da je bila dobra utakmica, prava što se kaže. Mislim da smo zaslužili da pobedimo. Tako da odbranili smo opet trofej i to je to. A cilj je da se vratimo opet u zonu. Probat ćemo, dat ćemo sve. Imamo dobar tim. Tako da mislim da možemo da završimo kao prvi u ovoj sezoni.